Posle 4 godine koliko postoji kvintet Saše Bonovića, lider benda Zečarac odlučio je da repertoar koji sviraju zajedno širom Srbije i inostranstva predstavi svojim sugrađanima. Ovaj iskusni muzičar i majstor violine okupio je takođe iskusne kolege iz cele Srbije. Udaljenost izvođača nije problem, a međusobno razumevanje je uslov dobrog nastupa pred publikom. Najbolja atmosfera je kad muzičari sami među sobom dobro komuniciraju i osete se. Onda to verovatno i publika, ne verovatno, nego 100% i publika oseti kad oni vide da mi dišemo zajedno. Onda cela sala diše ili klub ili bilo koji prostor. Mislim, nemam drugi odgovor, samo to. Sve zavisi od nas. Saša Bonović nakon 40 godina sviranja violine i klasičnog muzičkog obrazovanja s pravom kaže muzika je moj život. Zbog sigurnosti i dugogodišnjeg iskustva kaže da nema tremu bilo gde u svetu da nastupa, ali rodni grad je uvek novo iskušenje. Što je rekao Vlatko Stefanovski, on je Skopljanac, kaže u svom gradu si niko i ništa. Čim izađeš iz svog grada, svi te više cene nego u svom gradu. A evo pokušaj da ja razbijem tu Vlatkovu teoriju. Publika je uživala u obredama muzike Balkana, Rusije, Južne Amerike i ex-ju popa i roka. Podršku u publici dali su mu stari prijatelji i kolege. Saša sve svira fenomenalno, ali ono što se i meni dopada, to je taj neki, da kažem, jazz rock zvuk. Generalno je svestan muzičar i to se vidi u svakom delu koji on prezentira. Da li je to klasična muzika, jazz, zabavna, narodna muzika, tezge i tako dalje. Znači, u svim tih segmentima on je jako, jako dobar, da ne kažem, sjajan. Jednostavno, kad se kaže grad Zaječar i kad se kaže violina, to je Saša Bonović. Da mi ne zameri niko drugi, druge neke kolege, ali jednostavno on daje pečat svemu tome. Nakon Zaječara kvintet Saše Bonovića nastavlja sa nastupima u drugim gradovima, a planiraju i nastup na Niškom jazz festivalu.